Spremni? Komšijski obračun može da počne. Imaju tri dana za sređivanje. Sekunde ih dele do nove sobe. Samo jedan može biti pobednik u sobi za pobednika. Dobrodošli u emisiju Soba za pobednika, u kojoj ćemo se truditi da dvema porodicama život učinimo lepšim i konfornijim i da njihove domove pretvorimo u prave male oaze. Naime, dve porodice, inače komšije, takmiče se u renoviranju dnevnih soba. Pobednik osvaja kompletnu novu sobu, a poraženom se sve vraća u prvobitno stanje. Dragi gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Soba za pobednika. Ja sam Marta i bit ću kapiten tima A. Ja sam Jovana i bit ću kapiten tima B. U mom timu takmičit će se Mirjana Tarabuluzi i Branislav Vukomanović. A u mom timu porodica Đekić, Rade i Vera. Samo nešto da ti kažem. Da. Rade, ceo život radi u školi, da znaš. A onaj ko mnogo radi ima i veru, tako da je pobeda naša. Jovana, polako, nema mnogo da žuriš, razumeš? Mnogo pričaš, to je pod broj 1. Pod broj 2. Kod mene je Mirjana doletela čak iz Montreala zbog ljubavi, razumeš? Prešla je ceo okean. Tako da je soba za nas mači kaša. E, moja Marta, ljubav dođe i prođe, a pobeda ostaje, razumeš? Ćao! Ćao! Vi čujete neke glasove? Kao da sam Jovanu negde kroz maglu čula, ali... Vreme je da upoznamo današnje takmičare i da čujemo njihova životna iskustva. Moje ime je Mirjana Panić. Ako baš moram da kažem godište, reći ću 1956. godina. Ja sam Branislav Vukomanović, živim sa Mirjanom Panić na Petlovom brdu. Rođena sam u Sarajevu, profesor istorije likovne umetnosti i grafički dizajner. Rođen sam u Beogradu, živim ovde 56 godina, toliko imam godina. 92. smo mi iz Bosne prešli u Vojvodinu, 94. sam bila u septembru u Kanadi. Završio sam grafičku školu, radim kao grafički radnik. Dugo godina sam u politici, preko 30 godina. Radim u divnoj organizaciji, humanitarnoj organizaciji koja se zove Dečije srce. Radim za decu sa specijalnim potrebama. Danas radim sa jednom divnom devojčicom u osnovnoj školi Stefan Dečanski. Devojčica se zove Sara. Imam dvoje dece iz prvog braka, ćerku i sina, oni su veliki ljudi. Ja sam postao otac sa 22 godine, tako da se sad postoji mlad deda. Ako mogu tako da kažem, moja ćerka ima sina, unuka, ona živi u Pragu. Završila je ovde fakultete. Svi mi u IT sektoru. Ostaje u Beogradu, radi, hvala Bogu, ovde. Moja su deca velika. Preko Skype-a se vidimo. Sad se vidimo preko Skype-a i sa unučićem. Joakimom. Tako da, Joakimom. On dođe ovde preko za godišnji odmor. Kako smo se upoznali? Opet je vezano za Politiki zabavnik, zato što Politiki zabavnik ima svoj sajt, na sajtu ima forume, između ostalog jedan od foruma je forum o starom Beogradu, koji se tačnije zove Beograd, koga više nema. Mirjana je u Kanadi, pošto je čitalac Politikinog zabavnika, ušla na taj forum i ušla na privatnu poštu, obratila se meni i onda smo počeli tako da komuniciramo putem tog foruma. Onda normalno smo prešli na Gmail, na Skype, da bi jedna godina Mirjana došla ovde u posetu svoje sestri, koja živi u Kruševcu. I onda smo se videli i tako nekako, posle dve godine telefoniranja i tog razgovora preko interneta, došli smo do zaključka da nam je bilo jako lepo da živimo zajedno. Smatram da nisam ni malo pogrešila. Imamo divan život, nas dvoje. Bilo je ljudi koji su me u Kanadi čudno gledali kad sam rekla da sam definitivno odlučila da se vratim. Mi se takmičimo u emisiji Soba za pobednika sa prvim komšijom kojim su u izuzetno dobrim odnosima. Nadam se da neće pokvariti ovo takmičenje. Veoma dobri komšije. Našim komšijama možemo poručiti, samo nosit ćemo se. Da. Soba porodice Vukomanović od 22 kvadrata dugo godina nije adaptirana. Prozori su stari, podovi nikada nisu menjani, a zidovi su požuteli i treba im gletovanje i krečenje. A sada da upoznamo protivnike, porodicu Đekić, koju će predvoditi Jovana. Ja se zovem Đekić Vera. Ja sam
Radoslav Đekić, Rade. Rođen sam u selu Barama, opština Knić. Rođena sam u selu Barama, kod Kragujevca. Posle završetka studija, odmah sam započeo rad u osnovnoj školi Ljubav Nenadović kao nastavnik tehničkog i informatike. Po zanimanju sam službenica, radila sam u fabrici kartona na Umci. Sad trenutno ne radim, sad sam u penziji. Ja sam bio na letnjem raspustu. Posle fudbalske utakmice dođeš u centar sela, tu u kafiću sediš, pričaš, pijuckaš malo i ono, druženje, ovo, ono. Prolazi devojčica koju dugo nisam video, koja je ovo devojčica ovako lepa, evo. Drugar moj, pa to je bre Jovina sestra, Jovi automehanič. Aha, daj vidi neku lepu reč, reci da mu da se mi je ovo, razumeš. I ona, ono, prosto izvezanja, ajde, piće, ovo, ono, i ajde da te častimo, kupio sam novog fiću, mora da idemo na piće u Kragujevac. I to je tako krenulo. Sastanak jedan, drugi, ja sam bila u Kragujevcu, on je radio u Beogradu, u Žarkovu, to je bilo ono povremeno dolasci, čuli se. Pa naš brak je sasvim solidan. Naš brak teče ono baš normalno, dogovaramo se, dopunjavamo se i normalno, baš jedan onako lep brak. Imamo dva sina, stari Miloš, 40 godina, tako je rok? 40 godina, Miloš je oženjen, inače završio šumarski fakultet, obrado drveta, snaha nam je Biljana, ona radi upravi prihoda, inače ekonomista, imaju dvoje dečice, znači Mariju i Luku, Luka ide u prvi razred, a Marija 4 godine ima, sad 15. marta je bio rođendan, i tako imamo mlađeg sina Marka, koji radi u školi. Inače, isto je završio šumarski fakultet, pa kasnije... I nastavnički fakultet. Nastavnički, naravno, tako da radi u Moštanici, u osnovnoj školi. Da, sa sinovima, da, unucima, snahom, sa svima smo odličnim odnosima. Pa mi smo dobri ljudi. Da. I toleranti. Da. Naravno, pa mi ćemo da pobedimo. To je predodređeno. Da. Da, mogu komšije da se trude. Ali ćemo ih ipak mi pobediti i onda mogu kod nas da dođu da piju kaficu. U našoj lepoti. U našem, da. Da, u našem, eto, apartmanu novom. Soba porodice Đekić je isto 22 kvadrata. Pored starog nameštaja, Đekići nikada nisu menjali stolariju i podove. Zidovi su zapušteni i potrebni su kompletni molerski radovi. Podovi su stari i nikada nisu menjani. A pre nego što damo signal za početak, predstavljamo vam pravila serijala. Radovi traju 3 dana. Radi se od 8 do 20 časova, a po isteku tog vremena soba se zaključava i porodice nemaju pravo da rade do početka sledećeg radnog dana. Učesnicima i kapitenima se najstrožije zabranjuje da se posećuju i proveravaju dokle su suparnici stigli sa radovima. Materijal koji takmičari dobiju je tačno propisan i ukoliko potroše više, moraju sami da dokupe. Takmičari moraju da poštuju zahteve arhitekte i pobednike porodica koja sve uradi po planu arhitekte do poslednjeg detalja. Dragan je arhitekta i dizajner, čiji je profesionalni put protkan neprekidnim školovanjem i sticanjem novih znanja i iskustava u primjeni modernim materijalima i tehnologijama u građevinarstvu. U serijalu Soba za pobednika Dragan je zadužen za planiranje i dizajn enterijera. Porodice su dužne da poštuju njegove precizne nacrte i plan rada, a Dragan će ih svakodnevno obilaziti kako bi se pobrinuo da porodice rade kako treba. Njegov moto je i estetika i funkcionalnost. Počinje prvi dan komšijskog obračuna u beogradskom naselju Petlovo Brdo. Ekipe, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Jeste li spremni da napravimo jednu veliku borbu? Da. Jedno jako takmičenje. Spremni. Spremni. Da razmrdete dva svoje guzne kutije. Najboljih. Da uključite mišiće. Naravno.
Pobednik dobija opremanje dnevne sobe, gubitniku se skida sva oprema i vraća se nazad. Da li ste spremni da krenemo? Spremni! Da čujem malo jače tu energiju! Spremni! Krećemo! Kapiteni obe ekipe se trude da ostvare početnu prednost, jer se u današnjim duelima to pokazalo kao presudno. Prvi zadatak koji ih očekuje je iznošenje stvari. Evo me. Volim! Brže, teta Vera. Ne možete sami tu. Šta ja da radim? Može knjige. Može. Odavde. Evo ovde. Nosite to male stvari. Idemo. Ma te male tu. Gledaj ovo, Bani. Opa! Pionirska, pionirska! Pe... Pioniri maleni, mi smo vojska prava. Za kog dana rastemo, ko zelen. Marta, radi nešto, nemoj da pevaš. Zbog čestog zastajkivanja, Martina ekipa počinje da zaostaje. Kod Jovane za sada sve ide kako treba. Bez obzira na godine, Đekići se dobro bore da opreme sobu za svoje unuke. Ajde, prilazi, ne komentariši. Cepaj, Veki. Ajde. Tako smo hteli. Ako je ovo ono što smo hteli, onda mi stvarno ne znamo šta hoćemo. Pa ljudi, ovo je genijalno. Jel treba pomoć? Odlično. A? Ne. Mala, dobro, može. Bravo. Idemo. Dobit ću orden zbunjenosti sa ukrštenim rečima. Stop! Ne može više. Zašto? Nema se radi. Dajte još! Posle pola sata iznošenja stvari, članovi Martine ekipe, porodica Vukomanović, shvata da je Marta izgubila pojam o vremenu i da je potpuno zarobljena u njihovim zanimljivim uspomenama. Oni još uvek nisu izneli sitnice iz polica, a o nameštaju i da ne govorimo. Za to vreme Jovanina ekipa stiče lepu prednost. Pričali samo oko ormara. Pa da, Marta, šta vas briga? Ako si... to koliko može, samo okolo se ne vidi, a ovo sve ostalo posebno koga briga. Marta, ako si u našoj ekipi, pomagaj. Izvinjam se, ajmo sto. Teta Miro! Molim? Zava, nema, zbunili me ovi aforizmi. Teta Miro, dođite da mi pomognete oko ovog stola. Sada je već ozbiljna prednost koju je Jovanina ekipa napravila u prvom zadatku. Nameštaj je gotovo iznet sav, a kod Marte tek počinje sa iznošenjem. Ajmo. Bravo. Može? Može. E pa dobro, nije ovo tako strašno. E sad znate kako ćemo morati. Ja idem tamo pravo. Važi. I onda na kant. Op. Ajde, teta Miro. Polako. Vamo sam. E, možete? Može. Dobro. Polako. Pasti na glavu ovde. E, tu može. Može dole. Može. Opa! Košike, šta teraš to? Ono što ćeš i ti posle. Pa i vi radite. Opa. Pazi na kant ga okreni da ti ni spadne. Šta bi ja? Gde ste? Evo sam. Dođite da mi pomognete, vidite šta rade ove dve. Ćao, ćao. Provokacija. Ma ništa, ja pitam za kafu, nešto mi odmaramo malo. A, pa postiću da te... Što je lepo preko tarava kad se priča. Marta, znaš kako se zove ovo cveće? Fikus. Poljubi ga. Nije fikus, drvo života. To drvo života? Da. Može i u drvo života. U drvo života. Jona, da te obesim ovde noj, da se malo proluftiraš. Molim te, dođi posle, molim te, ko Boga, staneš ovde da te zakače zve štipaljke. Oće, ne daću nego ću da dođi. E, izvini, moram da idemo da radim. Važi. Ajde, čao. Mi smo ajde. Izneli koliko da se zna. Tako je. Važi, samo ti. Pričaj. Rivalstvo između Marte i Jovane iz emisije u emisiju postaje sve veće i ozbiljnije, jer odgovornost koju nose u serijalu je velika. Ajmo brzo, te zamiro da radimo. Ste čuli vi ovo, Bane? Nešto, šta je bilo? Zezam je Jovana nešto priča, neke fikus i Benjamin i nema ništa, nisam razumela. Komšika se naljutila. Spusti ga malo. Dobro. Onako, da. Dobro. Dole. Spusti slobodno.
Znači, svađa? Svađa. Bravo. Da vas pitam, je možete da smislite jedan aforizam za komšiju, ali neki dobar, ne sad odmah. S obzirom na situaciju, moraš da razmislim. Dan, dva, tri, do preko sutra. Jaoj, kakve su, ne mogu da verujem. Ma šta one nama pričaju? Nose jedan stočić. Ovako? Luku stočić, ovako, laganica, čoveča. Samo se foliraju, a mi krevet od 15 kila. Molim vas da kažem, Jovani. Oću. Ajmo da radimo, šta ste stali? Jedan ekspresan. Šta ću ja? Mogu odavde ovo? Može, ja ću ovo da sklanim. Paži. A one ovako sve? Da. Pa niste šumadinke. Ma Marta, folira, naravno. Mi smo šumadinke. Dve od jedno. Jel tamo da teram ovo? Idemo, eksplozivne, ajde. Idemo. Ajde da ovaj, završavamo posao. Jano, si, što je bilo, Mirjana? Ćao. Evo da me sputavaš do kraja. Cmoks. Sad. Šta ćemo sad? Šta treba da uradimo? Da izvučemo ovo, jel? Ovo je najteže. Ajmo sad polako. Ajde. Kako ćete? Izvuči. Dobro. Dobro. Okej. Okay. A gde ga nosimo, kažete? U sobu. Čekajte, lakše mi da se okrenu. Okej. Okay. Hoćemo kod vrata da ga okrenemo na kanci. Važi. Kod onih vrata, da, ovde prolazi. Da, ostalo ću sobe. Al' tako? Ako može da prođe, super, ali ja mislim da ne može. Borba se nastavlja. Za sada je Jovana i dalje u prednosti u odnosu na Martu. Blaga prednost ništa ne garantuje i svaka greška i opuštanje se skupo plaća. Kod Jovane je završeno sa iznošenjem nameštaja. Došlo je vreme da se porodica upozna sa majstorima. Ovo su majstori, ovo je Srbija, ovo je Siniša, ovo je tim koji pobeđuje, ovo je gospođa Vera, gospodin Rade. Ovde ćemo danas njihovu sobu i narednih dana da radimo. Znate, momci, šta treba da radimo. Mi smo izneli sav nameštaj, skinuli smo zavese, sad čekamo, moramo prozore da izvadimo. Ja vas molim da budemo efektni kao i prošli put i naravno da pobedimo. A vi takođe sa nama. Teta Miro? Molim se. Gde ćemo sa ovim? Ovo sa ovim. Najbolje bi bilo da pitam bar. Pa, ajde, pitajte. Ajde, evo sad ću. Terinu, bre. Šta je bilo? Šta je problem? Ne mogu sama ovo da nosim. Mnogo ste spori, morate malo da se ubrzate. Možemo malo da odmorimo, samo malo. Šta da radite? Malo da odmorimo. Pa kakav odmor? Nema odmor. Nemate odmor, moramo da nosimo, pa nikad nećemo pobediti. Onda ćemo ovako, ajmo ovako. Ja ću da okrenem ovako. Dobro. Na mene, ako bude. A gde ga nosimo, Bane? Nemam pojma. Onda, ajmo na posao, jel može? Baci ruke, kao i pred svaki početak. I idemo do pobjede! Polako, pazi prste samo. Dobre, ajmo sad. Jel može, ja mogu? Ajmo polako, ako možeš ti. Mogu. Supriška. Mogu da se ubrzamo, brate, malo. Važi dogovor. Nećemo ništa stići. Pazi, ima da pazi. Dođe arhitekt, a mi smo samo izneli namest. Dokle možeš, puštaj kad ne možeš više. Katastrofa je. Puštaj kad ne možeš. Sad ćemo malo pauziti, samo malo vamo, stop, tu ćemo da ga stavimo. Dobar. Tako. Opravdana nervoza kod Marte u timu je samo usporavala radove, dok kod Jovane je sve spremno da krenu majstori na posao. 3, 4, sad. Opa! E sad, čekajte. Možete vas veli, ja da prolazim tamo. Držimo. Ajde, pustite tamo dole. Okej, okay. Bravo. Svaka čast. Svaka čast. Može. Okej. Okay. Majstori nisu gubili vreme, odmah su se dali na posao. Krenulo je štemovanje za električnu instalaciju i prednost koju su zasluženo osvojili, brinulo je Martin tim. Ljudi! Ajmo s tepih. Oni su počeli da buše. Buše već odavno. Ajde, tepih, ajmo. Buše. Ajmo, sad će nam dođu majstori. Dođi, vato! Nemoj da laješ sad i ti. Osta boli se krasa. Dobro. O, s ove strane, jel? Opa. Ajde, grećemo ga. Dobro. Paži. E, mislim da nam idu majstori. Za kratko vreme su majstori kod Jovane postavili nove kablove i rozetne, dok kod Marte još uvek iznose stvari.
Evo ih majstori, dobra majstori, spuštajte Miro. Spuštajte. Ovo su bratanče, Mira. Ovo je, čao bratanče, Miki. To su naši majstori, oni će da nam pomognu. Tako je. Ovo je Mira. I imamo Baneta, on je unutra uveliko radi. Ajde, šta me gledate? Ajde, brže malo to. U želji da se dokopa još jedne pobede, Jovanin tim napreduje velikom brzinom. Majstori navlače Gletex Bekamentov na jedan zid, a na drugi podlogu, dok kod Marte još uvek teku pripremni radovi i vadi se stolarija. Pridržite da pomognem Banetu. Ne ide, ovaj Boga mi zapinu, ovaj zapeko. Ajmo zajedno. Tri, četiri, sad. Evo ga. Let's block. Vidite kako dve. Pusti ga dole. Dobro. Da, ja ću ga prenijeti vam. Dobro, ajmo ovaj. Čekaj. Može, ovo je lagan. Pa ja sam... Samo da vam kažem, mislim da smo u velikoj prednosti. A je znate što smo još u prednosti? O, zdravo sunce! Dobar dan, izvolite. Gotovo je majstori. Ćao. Ovo je profesor Rade, gospođa Vera. Evo, sunce je stiglo i on će sada nastaje prozor. Momci, jel vidite vi nešto? Vera, jeste srećni danas? Jesmo. Samo jedan prozor. Zato ćemo i pobediti, zato što imamo ih samo jedan prozor, a oni ko zna koliko. Zato smo prednosti, zato pobediti. Ajte, izvoli. Važi, idemo. Opa! Pusti meni. Pusti meni što. I sada... Okej. Moj omiljeni deo. Eto, omiljeni deo. Conan Barbari! Majstori Sunca Marinković su počeli u gradnju stolarije kod Đekića. Sve izgleda da će baka i deka uspeti da srede svoju sobu za unuke i da odnesu pobedu. Štok koji je najviše mučio Martinu ekipu, porodicu Vukomanović, je konačno izvađen. Opa! Ubi me čovjek. Prva liga. Tako je. Možete sami? Ne znam kako da vam pomogu. Bravo. To, Bane. Bravo! Wow, kakav muškarac! Samo nešto da vam kažem. Ja znam da ste vi to odlično uradili, ali Rade mora da vam da neku ocenu jer je on profesor u penziji, da znate. Rade, šta mislite vi za ovaj prozor? Lepo? Super. Petica. Odlično. Želim puno posla u buduće. Hvala. Doviđenje, sunce. Hvala, prijatno. Prijatno. Pa gde ste vi, majstori? Pa čekamo vas ovde. Pogledajte kad sam izvalila ovo. Dobar dan. Dobar dan. Evo nam ga došlo, sunce Marinković. Bravo. Dobar dan. Čekamo vas. Pa čekamo vas, majstori, čekamo vas. Pogledajte šta sam uradila. Dobrodošli. Niko mene ne sluša. E, moja Mar. Dobar dan, kako ste? Dobar dan. To je Mira. Izvolite. Šta ja treba sad da radim? Pa gde ste vi do sad? Daj ruku. Vidiš kako je vredna, Raja. Pa vidi. Vredna. Vidi se. A lepa i zgodna. Šta kažeš ti? Iz našeg atara. Da, to bi dete bilo dobro za našu kuću. Šta misliš? Ako da, Bog. Vera, ali imate ono... kako se zove? Đubravnik? Imam. Donesi, Vera. Šta kaže? Da je slušamo kad ovako... Ima zlatne ruke, kako kažu moji šumodici. Hvala vam. Zlatne ruke. Ja sam ovo nežnja, ali vidi se ekspeditivna. Eto. Vredna, ekspeditivna. Moramo da završimo posao, ljudi. Moramo. Ne znam dokle li su oni stigli, tako mi je to kopka. Ja mislim da smo mi više završili. Mislite? Da. Daj Bože. Završavamo. Evo ga Dragan. Dobar dan, Dragane, dobar dan. Dobar dan. Bog vam pomogao. Dobar dan, Dragane, Draganče. Se ovde radi ili se prvo dariše? Radi se, kako se ne radi? I jedno i drugo.
Znači da ja spremim... Bože moj. ...kićenje za kapiju, za svadbu. Za svaki slučaj. Ne, kakva svadba? Ja ne znam o čemu se radi uopšte. Svaki slučaj. Pa nešto čujem, ovde se provodariše. Recite mi šta ste uradili, dokle ste Evo, stigli. Evo, možete da dođete ovde do mene, napisala sam sve. Mi smo sve skoro završili današnji dan. Namještaj sobe, skidanje zavesa, vađenje prozora, ugradnja prozora, špaletne smo obradili, štemali zid, stavljali gips, sad gipsamo i to je to. Pa dobro, uradili ste puno posla, a imate još puno da uradite. Znam. Okej, okay, ništa, doći ću da proverim kako stali stoje oko 7:30. Dobro. Pritisnite, po redosledu kako ide, vidim prozore ste uradili, špaletne uradili. Tamo treba da se obradi ova špaleta, majstore. Gurajte po planu. Hoćemo. Okej, okay, vidimo se kasnije. Vidimo se, hvala vam. Prijatno. Hvala, Dragane. Prijatno, hvala. Srbija. Ne si ti razmišljao o onoj tamo, o onom prozoru tamo? O, radit ćemo, to nije problem. Sigurno? Dobro, ajde, ajde da, ajde da radimo, samo da ne pričamo više, ali može? Ajde, ajde, ajde. Ajde, prionimo na posao, uzmite četke, metle. Ajmo, Siniša, gde si? Uzimaj ovu burgiju. Rade. Važi, važi, bre. Jeli bre, ovo dete i komanduje, boga ti, a? Pa komanduš ti i komanduj, onda šta ću ja, kuću, bog, kukuj mene i do boga. Samo da slušam, važi. E, idem ja časno samo da vidim gde je Siniša, važi. Skuvaj kafiću. Doviđenja. Skuvaj kafiću, malečka. Jedina životna želja koju nisu ispunili gospođa Vera i Rade Đekić je da ožene sina. Jovana im se jako dopala za buduću snaju. Kod Vukomanovića koja predvodi Marta, majstori završavaju ugradnju prozora. Hvala vam, momci. Hvala puno. Hvala, hvala. Hvala vam. Mi se vidimo opet sve nedelje. Hvala puno, hvala puno. Mi se stalno viđemo. Ništa. Htjela sam samo da vam kažem da me preporučite kod vas preko veze. To sam. Za posao. Pa normalno, pa kako. Doviđenja. Doviđenja. Ćao, čao. Eh, tako. A sad, na posao. Ajmo, ljudi, dobri smo, brzi smo. Jovana. Jovana, Jovana. Evo me, teta Vera. Izvoli. E, super, taman imamo vremena da popijemo kafu, zato što komšije ne rade baš kako treba. Idem po šećer. Tek sada je kod Vukomanovića krenulo štemovanje zidova, što je ostavilo prostora Đekićima da sa Jovanom, budućom snajkom, popiju kafu. Šta to sad šuška? Lepota. Jao, jeste. Imeno je Marta. Milina. Milina, zajedno. Marta! A ovamo gledamo ovu muku. Možeš li? Šta je to šuška? Ne čujem te, Jovana! Dođi kaficu malo da popiješ. Šta kažeš? Kažem, lepo vreme danas, a i mi završili malo pre. Ti mene za... Gle, mene budalo, ja s ovim došla još da ti se javim. E, stvarno. Ajde, beži tamo, šta ste se uvalili tu ko neki? Dođe u živanci. Šta da radimo kad imamo vremena, a priča se po komšiluku da vam je pao noseći zid? Po komšiluku se priča. Jovana, sajde se šta si mi jednom rekla. Ko se zadnji smeje, najslađe se smeje. E, aj zdravo, mora da radim. Zaklanjaš mi sunce, uđi u kuću. Pogledaj ipak taj noseći zid, molim. Ćao, ćao. Proveri, proveri. Za svaki slučaj, molim. Rivalstvo Marte i Jovane je sve izraženije. Majstori kod Marte pokušavaju da sustignu Jovaninu ekipu koja vodi. Pogledaj šta se malo preuvežbala! Pomaže Bog! Dobar dan! Jel se radi ovde nešto? Da, radi se, punom parom. Šta ste uradili? Zašto ne vidi? Pa evo! Vidi se, čovek radi. Prozori. Jeste videli kako sam uvežbala? Samo fali prazilu s ove strane. A ne, to je prošlo, ne. Recite mi, gde se nalazimo sad? Šta ste uradili? Štemovali ste za struju? Da. Uradili ste ivice, super, ovde ste štemovali za ovo, prozore ste uradili. Jeste, samo još trebaš paletne. Da se uradi ona mrežica, ono, ne znam kao to. I imam jedno pitanje, ako to stignemo sad da završimo, jel smemo da vrata obojimo danas?
Možete, možete. Da li mislim, smete... pošto je to predviđeno za sutra, pa zato da ne bude posle, mi smo radili ne, kako ne, je... Ne, možete vi danas da završite sve. Majstore, kad završi električar, odmah se bacite na ovaj zid, od vas zida se izletu danas. Da se sutra može izbrusiti i pripremiti za tehniku. Okej. Okej, dobro ide. Ja se nadam da ćete biti zadovoljni. Bitno je da vi budete zadovoljni. Mi ćemo sigurno biti zadovoljni, ali ne znam, mojom odlukom. Zato treba da radite predano i kvalitetno. Jako se trudim. Ovo sam ja namestila prozore, Dragane, nisam vam rekli. Vidi se, vidi se. Da, pa toga sam se i bojao. Ona je rasturila. Razvaljivala je. Ništa, vidimo se mi oko pola osam večeras. Znam. Okay. Evo, bacamo se na radove odmah. Nemojte se baciti, samo radite. Baš. Vidimo se, prijatno. Prijatno. Lepotanče, ideš samo. Neće, ona će s nama. To. Dragan kad me pohvali ljudi, pa to mi je veliko ko kuća. Naklonost Dragana je jako teško dobiti, tako da pohvale Martinoj ekipi govore da su na dobrom putu. Majstori nisu gubili vreme i nisu pravili pauze, dok kod Jovana je drugačija slika. Jeste popili kafu? Gotovo. Ajmo. Idemo. Nema odmora. Bazi. Dok traje obnova, pakujemo se. Ajmo. Idemo. Važi, mladost. Pakuj. Evo, ja ću. Ajde, devojčice. Alajmo. Idemo. Je, bratanče, a te pitam nešto? Pitaj. Ako bi ja tela da napravim palačinke za cijelu ekipu, je bi mogla ja sorry da ih umutim? Mogla bi. A, šta misliš? U neku veliku kasu. Šta sam uradila? Ništa. Ja, pa kako sve što se ja pokvarim? Ovo moguće. Dobro, bratanče, šta si mi rekao ti donesem? Bolje da idem ja da... Tri vrećice ispune. Tako je. Dobro, malo sam se uprljala. Samo požuri. Evo me. Ajde. Da ne čekam na materijal. Donela sam. Pa ja sam rekao tri, a ne jedno. Aha. Čekaj, izvini, molim. Ajde, brže. Nemaju tri. Ima samo ova jedna. Kako nema? Pa bilo je. Bile su samo ta i ova, nema tri. Čekaj da vidim, samo slučajno. Moralo je biti tri. Čekaj da vidim, samo bacim pogled, sad. Ajde, požuri. Evo. I vrlo. Ali nisam mogla. Trebalo je da donesem dva džaka, ali nisam mogla. Bratanče! Čekaj, Zlata. Mi imamo samo dve, ali Jovana ima tri. Pa, uzmi jednu. Pa ne mogu, to je kod njih u dvorištu, bratanče. Pa kako je mogla da uzme tri, ali mi dve? Da bi... Sad ću da dođem ja. Čekaj samo sekund, ja samo što da vidim. Ajde. Sad ću se vratiti. Nemojte rade ništa da se brinete, sve ću ja da sredim. Idem po džak. Plašite da se ne damo. Kad bi nam ovako snajpica neka bila, šta kaži ti? Šta je bilo? Šta se desilo? Šta se desilo? Lopovčino jedna lopovska! Kradeš džakove! Evo ti što ćeš da završiš kuću! Sačija te moti! Nikad! Ti nisi normalna, bre! Ti
si normalno da se pokidale smo ruke, bre, šta ti je? Šta si pokidala ruke? Dobro, imali smisla. Šta li ima smisla? Je li ima smisla ona nama da dolazi u dvorište i da kradu ovde sve? Ajde, ne deri se, bre, više. Evo vam vaš džak. Evo ti tvoj džak. U kuću na radove, šta gledate vi? Ajde! Do sada, nezabeležena svađa između Jovane i Marte potpuno je zaustavila radove i preti diskvalifikaciji od strane Dragana. Ona će meni džak da krade, što volim, što nemamo ni ona ni ja sad, baš ne. I nema materijala. Džakčić je! Gde ste, bro? Šta je ovo? Šta se događa? Jovana mi je uzela džak ovog leta i onda se naljutila. Ma ne mogu ga, ne mogu više da radim. Pa jesam rekao, bre, da se ovo završi. Kako to da nije gotovo? Pa uzela mi je, uzela mi je! Pa kakav materijal, jesam rekao da ima materijala dovoljno, pobogu? Pa Dragana, oni su imali tri, a mi smo imali samo dva ova džaka. Bilo je dovoljno materijala. Nije bilo dovoljno materijala. Ona je imala tri ova. Tri. Tri je ova dala. A ja sam imala dva. Ne može ovako, bre, mora da prekinem radove ako nastavim. I onda iscepa jedan džak koji sam ja uzela. Ovo je prekazilo svaku meru. Ne znam, vi nećete ovo završiti ni za 100 godina, kamoli za ova tri dana. Završit će. Ne znam, vidjet ćemo. Završit ćemo onda s ova dva. Ovako dalje ne može. I šta mi sada radimo? Slikajte se. Super si postupila, šta sam? Divno si. Naravno da je. Divno. Dobroveče. Divno. Dobroveče, Dragane. Šta je to? Šta se događa? Da vam kažem što... Kako je bila galama? Čemu se tu radi? Znate šta se desilo? Marta došla i ukrala nam džak. Zamislite, krade od nas džak, došla u naše dvorište. Ja je uhvatila... Zad nisam napravio specifikaciju materijala, da ima materijala dovoljno. Pa jeste, napravili ste, ali mi smo imali... Pa kako onda fali, Bogu? Pa njima je falio jedan džak, mi smo imali tri, ja sam došla, Srbije mi rekao, donesi mi bekament, ono, ja sam došla, donela jedno, donela drugi, nisam htjela da donosim tri, zato što mi je bilo teško i umora sam ceo dan radim i ja istrčim na terasu kad pogledam, ona se šunja. Nije to način. Uja! Šunja se, Dragane! A ja se zaletim lako iza, pa kad sam ščepala onaj džak, pa pozvala, rekao, dođite lopom, pa kad smo počeli da se i onaj džak puče. Ako vam nemate materijala, idite u prodavnicu, pokupite za svoje pare. Je li tako uslovi pravila? Da morate, ako fali materijala, da kupite za svoje pare. Pa što nije izvadila pare, pa kupila se? Pa ne znam, izvadite svaka od svoje, sad imate svaka da kupite za svoje pare po jedan džak. Sad je pola osam, morate da završite radove u 8 sati, pošaljite mi ovo, ako se nastavi, ja ću radove prekinuti. Ovako više ne može. Zašto da prekinu? Ne znam, ne zanima. Morate to rešiti sad. Rešit ćemo to. Rešit ćemo, napravit ćemo kompromis. Ma da je kupit ćemo. Ne zanima. Neš kada ću to kupim? Neću da kupim od mojih para džak! Ona je ukrala džak, nisam ja! Ja njoj nisam htjela da uzmem džak zato što ja nemam pametnija posla, nego smo imali dva džaka, a ona je imala tri. Tu nešto nije u redu, možda ona meni uzela džak. Otkud ja to znam i na što to liči, ja sam došla pomognem ovde ovim ljudima, a ne smijem da se otimam oko džaka. I kako je moguće da oni imaju tri džaka, a mi dva? Meni na to odgovor nije dao arhitekta. I sutra ću opet to da ga pitam, opet ću da ga pitam. Kako je to moguće? On kaže, mi smo to raspodelili ravnopravno. Kako ravnopravno? Onda sam ili smo i mi i oni, ne, imali smo tri džaka, onda je ova na meni sakrila nje, moj. Ma ne mogu više s njom, uopšte neću ni da pričam, mislim, ona je stvarno zbog džaka jednog, je džak. Ma ne znam šta da kažem, mislim da ovo ni na što ne liči, sve što smo danas radili, sve nam je palo u vodu zbog tog džaka što je Marta ukrala i jako me je povredila i sad moram da kupujem i džak i da dajem pare i... Jednostavno, niko ništa nije uradio, ni oni, ni mi. Mi smo malo bili u prednosti, a sad smo u zaostatku. Tako da ćemo opet biti izjednačeni i opet je nepravda i opet ja moram to sve da nadoknadim. Mislim, teško ću moći da oprosti Marti. Baš teško. Za srce me ujelo. Za nove dnevne sobe
je borba za lepši život tih ljudi. Svesne odgovornosti koje nosi serijal, i Jovana i Marta su pod velikim pritiskom koji im kvari prijateljstvo. Ovde je sve jasno, njihovo prijateljstvo je dovedeno u pitanje i više neće biti ništa isto kao pre između njih dve. Naljutila sam se, opasno sam se naljutila, a sad sam je i videla ovde isto. Jel' tako? Da, prolazi pored meni ovako, digla nos, ništa ma, neće da kaže ni zdrav. Ma, pusti, mi smo ti kupili džače, nemoj da se sekiraš. Pa što ste vi kupovali džače? Dobar dan. O, dobar dan. Marta. Gde si, Goldi, čao. Dobar dan, Marta. Dobar dan. Kako si, Marta? Dobro. Dobro ti nama došla. Dobar dan, Miki. Vidiš kako to svi ide. Ćao, Ivice. Pa znaš, dobro, niste loši. Pa, boga mi, radi se. A šta je ovo? Šta ste ovo doneli? To ćemo da im stavimo stop i više nema da prelaze. I više neće da te sekira. Bravo, pa gde ste našli to? Pa vidiš kako smo se snažili. Samo zbog tebe da se ne sekiraš. Pa ti si naša devojčica, nemoj molim. Ajde onda da ga iznesemo napolje. Da, i da stavimo. I da stavimo tamo da vidimo kako će... I da plati još nešto. Diplomatija pobeđuje. Tako je. Bravo. Ajmo da ga iznesemo napolje. Bravo, bravo. Da vidimo šta će da kaže. Biće iznenađena. Sad ćemo mi nju da iznenadimo. E, baš me interesuje kako će da reaguje sad. Ima da pocrkaju tako. Ima da legne na rudu, bre. Ako. Ja mislim da sam pronašao rešenje za onaj problem što smo imali juče sa komšijama. Dobro. Sa našim, onaj strašan problem. Pogledaj, vidi ovo ovde. Da mi lepo razvučemo ovu ogradu između nas i njih i da lepo nemamo nikakvih problema više, niti dodenih tačaka. Može, gde nađete što se ovo naši. Pa ima neke sa zare zalike. Pazi, pa li kraj tamo fasade. E, brate, sad ćemo da im postavimo znak. Za večita vremena. Za večita vremena i prekidamo jesu, diplomatiju i sve odnose. E, to. E, vrati mi džak njihov, stavim Jovana i nemoj da se sekiraš, stavim džak. Evo im džak. Stop, znači kraj. Kraj. Molim lepo. Prekidam odnose. Što je dobro ovo, gde ste ovo našli? Mreža je super, odmah da imamo neku kombinaciju da smišno. Tako da, nego nešto imamo problema sa ovim redosledom radova, to imamo što? Problema. Ja ću to s Draganom da rešim. E pa super, da ćemo onda da ovu mrežu nesemo samo. Da, ali svi majstori da idemo tamo da zakucamo, da ne svide da zakucamo ovu mrežu. Da završimo ajde priču sa komšijom. Ajmo. Ajmo. Idemo. Ajdemo mi na posao. Pa bre. Ajde. Evo je. E. Sad ćemo da sredimo to. Tako. Sad ćemo to da sredimo. Opa! Opa, šta je ovo? Stop nam stavili. Opa, šta je ovo ovde? Nema veze, tamo su mi vratili ono što je jednako moje. A to je ovaj džakčić, to ćemo da uzmemo. Majstore, to je jednako bilo moje. Meni je namenjeno, meni je vraćeno. Aha. Znači, priznala je. Ha, priznala je, ali je stavila stop. Jel stop? Razlači tu mrežu. Ajmo. Razlači mrežu. Ajmo, ljudi. Ajmo pa ćemo da vidimo ko će kome ajmo, stop. Ajmo, da vidimo izolaciju. Daj vamo to. Ajde. Ajde. Evo, vidi, sad će i mrežu da mi stopi. Ajmo, razlači. Šrafi, samo šrafi ću to. Šrafi, šrafi. Evo, ona će meni stop da stavlja, ali stop. Stop je i... E pa lep. Eta, e stavlja, gotovo, nema više ni serijali, baš me briga, bre se sve. Kad ti to tamo, ja im unutra radim. Komšije! Komšije! Iznenađenje! Koje crne komšije, šta pričam ja? Bivše komšije. Bivše komšije. Bivše komšije. Jeste, jeste. Opa, bate. E, gde ste? Ćao, ćao. Šta će vam ta mreža? Pa to ne treba nama, nego vama. Pa vi ste toliko mali da vam treba sam, vi se i ne vidite od toga. Ste u izolaciji. Vama treba mreža. U izolaciji. Komšije!
Evo vam ova mreža. Sad ste ko na graničnom prelazu u Horgoš. Idi tamo i radi i nemoj mnogo da se svađaš. Pa, ajmo, Patina. Mi nemamo običaj da se prepucavamo sa avlijskim sokačarama. Ajmo, ljudi, mi ajmo da radimo. Mi smo intelektualni tipovi. Malo građanština do daske. Ajmo, vem, neću ovdje obraćam pažnju na njim. Ajmo, ajmo u kuću da radimo. Ajde. Pusti. Sam literalan profil, čoveč. Ću ja da se svađam sa njim. Da li će Jovana ispuniti želju Đekića da ožene sina? Imam ja jednu drugaricu koja je fakultetski obrazovana isto kao vaš sin. Da ona dođe ovde da nam pomogne malo da brišemo pa možemo da ih upoznamo. Šta mislite? Pa može. Ja sam mislila da malo iznenadimo Miru. Da li će Mira podneti iskreno pismo svojih sinova? Ćao, mama. Wow. Koliko Jovana može da ispuni očekivanja porodice? Hvala bre, šta je to? Kako je to šarada? Da li će skupe greške Vukomanovića moći da se nadoknade? Nema tu korekcija, to mora da se diže sve i da se počne iz početka, ovo ne valja. Kako misliš, sve od... Sve mora da se diže od početka i pokazat ću vam kako treba da počnete. Da li će borba sa majstorima uticati na krajnji ishod ovog komšijskog duela? Šta je ovo? Voda. Kako ovaj mu sunce bogovo? Vrati se nazad i odmah da se namesti onaj lajsne. Odmah. Da li su Marta i Jovana spremne da pruže ruku pomirenja? Dobro, Marta, šta bi ono od sinoć, što ste se pođapali sa komšijama, jeste se pomirili? Ne. Pa nismo. Pa ti si sve učinila što je do tebe. Meni je žao, ali okej, sve je okej. Ko će imati najviše znanja, sreće i živaca da pobedi u ovom komšijskom duelu Soba za pobednika? Iz svega rečenog došao sam do zaključka da je pobednik ovog projekta ekipa